Odbor Skupštine Srbije za ustavna pitanja i zakonodavstvo na sednici održane juče odlučio je da pokrene proces promene ustava i to u delu koji se odnosi na pravosuđe. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da je vlada dobila odobrenje Venecijanske komisije za predložene amandmane za promenu ustava i da je 3. decembra prošle godine usvojili inicijativu za promene u oblasti pravosuđa. Šta o svemu kažu predstavnici sudske vlasti, pod kakvim pritiscima i u kakvoj atmosferi rade, u kakvoj će raditi, u stvari to je možda i važnije. Gošće teme jutra su Snežana Bjelogrlić, ona je predsednica Društva sudija Srbije, i Lidija Komlen-Nikolić, predsednica Udruženja javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Ajde da krenemo, možda ćemo krenuti prvo od forme i od tajminga da bismo došli do suštine ovih izmena, pa da krenemo od tajminga. Dakle, rokovi su za ove promene stalno pomerani. I šta vi mislite, zašto sada imamo ovu temu ponovo, počinjemo? Dakle, da li je stvar u pritisku Evropske unije ili nešto drugo? Pa iskreno govoreći, ne znamo šta se desilo odjednom da se ponovo pokrenula ova tema. Rok za izmenu ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe je bio kraj 2017. godine. Dakle, u tom roku nismo ispunili svoju obavezu i sad nema razloga ni da dalje žurimo. Pretpostavljam, naša je pretpostavka da je to zbog izveštaja Evropskoj komisiji takav tajming i da se ponovo krenu u tu priču, jer inicijativa je podneta još u decembru mesecu. Evo, od decembra do aprila ništa se nije dešavalo da bi se sad ponovo aktualizovala ta tema. Znači, ipak Ana Brnabić kaže ne radimo mi ovo zbog Evropske unije, ali znamo da još od kada je donet ustav, dakle, postojale su zamerke Venecijanske komisije. Šta su bile, šta je to što je zamerano? Pa pazite, ustav sadašnji koji već važi 2006. godine, odmah nakon njegovog usvajanja Venecijanska komisija rekla da nije dobar i da je ostavio mogućnost i ostavlja mogućnost uticaja politike, pre svega na izbor i sudija i tužilaca i naravno i politički uticaj na pravosuđe. Iz tog razloga smo mi ušli celu priču. Znači, 2012. godine kad smo ušli u proces pridruživanja, znači, vlada je priznala, ok, jeste tako, takav je izveštaj, ajmo da krenemo izmenu ustava da bi odstranili uticaj politike. I došli smo sad gde smo. Ja se slažem sa koleginicom Bjelogrlić da u ovom momentu zaista nekako se tajming poklapa sa činjenicom da se ponovo pripremaju izveštaji i za novi izveštaj o napretku Republike Srbije za 2021. godinu. Imate već i jedna inicijativa bila u junu mesecu 2019. vlade, pa imate sad u decembru 2020. To je proceduralno pitanje, ali jednostavno stoji. I drugo, vi opet imate reviziju akcijnog plana za poglavlje 23 koje kaže da će i ove izmene ustava biti do kraja 2021. Mislim da su rokovi nerealno postavljeni i ne može da se ispuni upravo ono što je premijerka juče rekla, mi želimo to da bude kvalitetno. Znači, ako želimo nešto da bude kvalitetno, onda to zaista ne može da se završi tako kako se pretpostavlja, jer vi nemate sad tekst. Jer do kraja ove godine bi morao i taj referendum da se održi. Ma ne samo referendum, vi imate čitav niz proceduralnih koraka koji traju i zaista, znači, rok koji je postavljen u reviziji akcijnog plana kao takav, kraj 2021. prosto nemoguće ga ostvariti. Ajde da vidimo tu proceduru. Šta je to što je juče odbor usvojio? Šta sadrži taj predlog o izmenu? Ja moram da kažem da nije usvojio ništa. Ništa? Juče je odbor nije ni zasedao, imaju samo zajedničku sednicu onako kako smo mi to razumeli iz Društva sudija barem. Oni samo imaju zajedničku sednicu sa premijerkom i pojedinim ministrima. Predsednik parlamenta je izneo svoj stav da treba da počne taj proces, da pre nego što odbor donese odluku, da uputi Narodnoj skupštini predlog, ako ga on, onako kako on objasnio, treba da se utvrdi da li je podnet od ovlašćenog predlagača, da li ispunjava formu koju treba da ispunjava, pa da se uputi parlamentu da on dvotrećinskom većinom odluči da li će se uopšte krenuti u izmene ustava. Ali su najavili pre toga jedan konsultativni proces ponovo sa strukom i sa zainteresovanim udruženjima. O predlogu? Uopšte, ja sam razumela, o predlogu vlade. Mi smo uputili, Društvo sudija je odmah, kad je čulo da će se održavati taj sastanak, uputilo jedan predlog za proceduralne korake parlamentu, ali je pre svega naglasilo da nije moment da se sada to radi. Zašto? Pre svega, nekako je ograničeno rokom određenim. To je vrlo složen proces, komplikovan, a značajan za celokupno društvo i za građane Republike Srbije i nije dobro da se oroči do kraja godine. To je složena procedura u zavisnosti od toga kakav će biti predlog,
akt, ako se bude išlo u promjene, pa sada vidimo kakav će biti akt, ko će da ga sačini, pa treba ići ponovo na ekspertizu kod Venecijanske komisije, pa da se vrati, eventualno dopuni, pa u parlament, pa na referendum, pa treba se piše i ustavni zakon i odluka o referendumu. To je veliki posao koji je oručen do kraja godine. Možda i može da se stigne, ali mi imamo još jednu okolnost. Mi se nalazimo u situaciji epidemije, odnosno pandemije. I u tim uslovima kako ćete da držite javne rasprave? Šta ćemo preko Zoom aplikacije? Mislim, mnogi ljudi su bolesni, mnogi ljudi ne umeju ni da koriste ta sredstva, savremena sredstva komunikacije, niti je to primeren način da se vodi javna rasprava, niti je to sad neka nužda. Znači, ako nešto tako jako važno menjamo za jedan deo, za jednu granu vlasti, onda treba poštovati demokratsku proceduru koja nije moguća u sadašnjim uslovima. Samo ste me zbunili sa time, mnogo toga je zbunjujuće, ali za početak da nije usvojio ništa. Zar nije usvojen taj predlog koji posle ide na plenum Skupštine koji treba dvotrećinskom većinom da se usvoji? Ja sam razumela da će pre nego što odbor donese odluku i obrati se parlamentu, pokrenuti određeni konsultativni proces sa zainteresovanim učesnicima. Ja moram priznati da ja to tako nisam razumela, ali kažem, prosto, barem je predsednica odbora za ustavna pitanja rekla da su oni usvojili predlog i oni su glasali o tome da taj predlog ide ka Skupštini koja bi sad trebala faktički Skupština dvotrećinskom većinom, treba formalno da utvrdi, znači da donese odluku da će da se krene dalje u izmenu Ustava, pa se to opet vraća odboru koji treba da formira radnu grupu. E, to je taj deo jako... I da se onda napravi zapravo tekst. I da onda napokon krenemo od pisanja teksta. To što smo mi, ja sad moram tako da se izrazim, gubili vreme u prethodnom periodu i pričali o četiri vrste amandmana, četiri različite tekste vrste amandmana i to što je poslato u Venecijanskoj komisiji je pisano od strane nekoga ko nije ovlašćen predlagač. Da, šta znači to kad predsednica vlade kaže da je vlada dobila odobrenje Venecijanske komisije za predložene amandmane? Ja moram još jedan put zarad javnosti da objasnim. Venecijanska komisija u junu mesecu je dala na jednu verziju ustavnih amandmana svoje mišljenje. To što je u oktobru mesecu sekretarijat, administrativno telo, samo rekao mi smo to primili k znanju, apsolutno nije odobrenje. U krajnjem slučaju taj deo više nije ni bitan. Znači, mi tekst nemamo. Znači, molim vas, mi krećemo od početka. I zato je bitno da u ovom početku, barem ja se nadam da je iskrena najava da će postojati konstruktivna rasprava i zaista se iskreno nadam da će struka, profesori ustavnog prava i ostali učesnici u društvu uzeti učešće aktivno u izradi jednog teksta od koje benefit imaju pre svega građani Srbije. Znači, ustavni amandmani se odnose na pravosuđe, ali od načina funkcionisanja pravosuđa, od načina kako je ustrojeno tužilaštvo, pa vi imate, to je nešto što je vezano za svakog građana u Republici Srbije. Ali tu imamo još jedno pitanje. Vi kažete, nadam se da će javnost ustati i da će učestvovati u ovom poslu, ali da li mislite da je vlast spremna da sasluša i civilno društvo i struku? Pa ja to sad ne mogu da znam, ali evo daću vam jedan primjer. Na osnovu svega što smo imali do sad. Na osnovu svega do sad što smo, ja mogu to prosto da krajnje pojednostavim. Ja imam utisak da sve što izgovorimo, to je kao ona loptica, skočica koja se odbija od zida. Ako mi kažemo, molim vas, ne, vi nemate saglasnost Venecijanske komisije, imate sekretarijat, administrativno telo da je nešto uradilo, vi konstantno imate izjavu, ne, mi imamo zeleno svetlo Venecijanske komisije. Formalno, pravno gledano, vi je nemate. Drugo, i nemate na taj tekst više nije aktualan, taj tekst nije ni dostavljen odboru za ustavna pitanja i to je jako bitno da se naglasi. Molim vas, ni jedna javna rasprava na javnom servisu nije bila održana povodom Ustava. Znači, masa građana niti zna o čemu se radi, niti o čemu smo mi pričali godinama, a sada hoćete možda u par meseci, jer imamo možda 7 meseci do kraja godine i manje, vi želite i kažete mi ćemo taj proces moći kvalitetno da odradimo. Mislim da ne, ali ajde da recimo prihvatimo da su najave da će biti konstruktivan dijalog, da prihvatimo da su kao takve zaista iskrene, jer ja mislim da nema razloga da strukovna udruženja, pre svega
Znači, daju svoj doprinos tome, ustavna prava, u ostalom, mi smo i od drugih tela Saveta Evrope tražili mišljenja na taj tekst o kome smo raspravljali. Znači, jako je bitno da podsjetimo javnost da i konsultativno veće tužilaca je dalo mišljenje, to je isto telo Saveta Evrope, konsultativno veće znači, sudija, a imamo i GRECO grupa koje takođe telo Saveta Evrope je dalo mišljenje svoje o tim amandmanima. Prosto, zaista, ajmo znači, da preciziramo tu priču. Ali da krenemo od onoga što smo mogli da čujemo, to je da je Ministarstvo pravde pravilo neke svoje amandmane. Ako sam dobro razumela, je li to posao Ministarstva pravde? Pa nije u nadležnosti Ministarstva pravde da izrađuje akt o promeni Ustava. A to je ta sadržina kako treba da izgleda. Ja moram samo da dodam da se razlikuje izjava predsjednika parlamenta od predsjednice vlade. On je drugačije rekao. Ako je ona rekla da ima pozitivno mišljenje, on je rekao, mislim, ono što sam ja razumela je to je da je gospodin Dačić rekao da ne postoji nikakav tekst i da on mora iz početka da se pravi. Da, možda je mislila na tekst amandmana sami. Da, na samu sadržinu amandmana on je rekao mi nemamo ništa. I vlada jeste ovlašćena da podnese predlog. Podnela je predlog i sada je sav posao na Skupštini. Skupština kaže, kako sam ja razumela, mi krećemo iz početka. Dakle, ne postoji nikakvo mišljenje. Ali čekajte, samo da ovaj tekst će pisati odbor. Tako je. Odbor bi morao da formira radnu grupu i mi smo iz Društva sudija tražili da u toj radnoj grupi budu najeminentniji profesori ustavnog prava, pre svega. Pa smo i predložili koji bi mogli da budu oni koji su već učestvovali u analizi ustavnog okvira, da tu budu predstavnici institucija pravosudnih, znači Vrhovnog kasacionog suda, Republičkog tužilaštva, Visokog saveta sudstva, Državnog veća tužilaca, autentičnih strukovnih udruženja i određenih organizacija civilnog društva koje se bave vladavinom prava. I kad ste to predložili? Evo, to je naš predlog i oni sad treba da ga razmatraju. Zaista, prvo treba se formira radna grupa. Pa rad te radne grupe mora biti javan. Moramo znati ko su članovi, šta su im naredni koraci. Oni bi trebali stalno javnost da obaveštavaju šta su njihovi naredni koraci ili šta su preduzeli, šta su do tada uradili, pa da mi dajemo eventualno svoje mišljenje. Pre svega struka, a naravno i ostali građani. A šta je ono što vas najviše brine? Dakle, ono što se može čuti to je da vaše kolege kažu neće sada parlament birati sudije, već Visoki savet sudstva i da je uslov da sudija završi pravosudnu akademiju. Pitanje nezavisnosti i garancija nezavisnosti te pravosudne akademije. Ustav treba da menjamo da bismo depolitizovali pravosuđe, da bi ono bilo nezavisnije nego što je danas. Sa predloženim rješenjima Ministarstva pravde, mi se vraćamo unazad i omogućava se još veći politički uticaj samo na drugi način. Formalno parlament neće birati sudije, birat će ih Visoki savet sudstva, a u tom Visokom savetu sudstva će sedeti 5 sudija i 5 istaknutih pravnika koje bira parlament. Ako ih ne izabere dvotrećinskom većinom određenom roku, onda će da i bira petočlana komisija u kojoj, ja mislim, 4 člana direktno zavise od, biraju se u Narodnoj skupštini. Dakle, tu će biti predstavnici onog dela politike koji ima većinu u parlamentu, oni će da određuju ko će da sedi u savetu. Drugi naredni problem je što je paran broj. Predložen je paran broj, a to onemogućava rad. A koje je objašnjenje za taj paran broj? Zato što je neobično? Ne znam. Mislim, možda zato što su tamo pročitali negdje da piše najmanje treba da bude jednak broj sudija. Pa su sad stavili jednak broj sudija. Pa mislim, praktično našli su rešenje. Ako ne može Skupština, onda ćemo mi naći druge načine, druge kanale kako ćemo vršiti politički uticaj. Da, moguće da dođe do blokada čestih. Tako je, onda raspuštaće se svaki put Visoki savjet ako ne donese odluku u roku od 60 dana. A vi onda možete misliti šta će se dešavati da se ne bi raspustio Visoki savjet. Da li će se vršiti neki pritisci na određene članove, da li trgovina uticajem. To vam je onako vrlo pogodno tle za korupciju. A danas imate situaciju da u Visokom savjetu sudstva sedi 7 sudija, 2 istaknuta pravnika i 2 predstavnika politike. Da. Što je mnogo bolje nego od onoga što se predlaže. Dakle, ne treba da menjamo nešto na gore. Mi smo u društvu sudija i rekli bolje da ne menjamo nego da menjamo, da pravimo rješenje lošije nego što su sada. Moram kratko da se ubacim, ali jako bitna stvar, čini mi se nekako kad se priča o ovome, da se konstantno tužioci zaboravljaju. Upravo nisam vas zaboravila, sad sam delo vas da pitam. Međutim, upravo ono o čemu smo mi raspravljali u prethodnom periodu u odnosu na tužioce, ne da je korak unazad, nego je 3 koraka unazad. Znači, pre svega
uopšte se nije odustalo od pojma samostalnosti tužilaca, znači uopšte tužilačke organizacije, što je apsolutno u suprotnosti sa svim preporukama konsultativnog veća tužilaca. Onda smanjuje se broj tužilaca u tom nekom budućem visokom savetu tužilaca. Vi sad imate da većinski su tužioci članovi saveta, ovdje će biti u manjini. Ostaje ministar pravde član visokog saveta tužilaca, što je apsolutno direktno preporuci GREKA. Znači, ne može predstavnik izvršne vlasti da bude član saveta. Vrhovni tužilac, ako se bude tako zvao, se bira od skupštine i 4 istaknuta pravnika se bira od skupštine. Znači, vi kad je u pitanju položaj tužilaštva, imate direktno iskazanu nameru da se i dalje nastavi kontrola od strane pre svega zakonodavne i izvršne vlasti u odnosu na rad tužilaštva. A postoji tu negdje nezavisnost tužioca? Ne. Znači, nezavisnost tužilaštva je polako postala utopijska ideja. Iako je to standard koji polako zauzima svoje mesto u većini zemalja, pre svega članica Saveta Evrope. Iz izveštaja SEPEŽ-a možemo da vidimo od 46 zemalja, 32 zemlje su proklamovale nezavisnost tužilaštva. Međutim, mi dalje se držimo uporno pojma samostalnost. Znači, vi ne možete bez nezavisnog tužioca da se bavite korupcijom, organizovanim kriminalom. I ukoliko vi imate percepciju javnosti da tužilaštvo odluke i način kako šta će da goni je negde ne neki način uticano pre svega od strane politike. I još jedna jako bitna stvar koja se zaboravlja. Tužilaštvo je čuvar nezavisnosti sudstva. Znači, prosto to je izraz koji se koristi. Da, ali u ovom razgovoru sa vama ja ne mogu da procenim ko je u većem problemu. Pa tužioci su u većem problemu. Ja ću se tu složiti sa profesorkom Beširović, koja je juče gostovala u vašoj emisiji na N1 i zaista je lepo objasnila. Znači, ne da su tužioci problemu. Ajde, što su tužioci problemu? Društvo u celini je u problemu. Ja zato postavljam pitanje i zaista na neki način, ako mogu da apelujem na širi deo javnosti, da se zaista uključe i da budu svesni šta nas čeka ukoliko zaista to bude se tako desilo. E sad, da li postavlja se jedno političko pitanje, kako sad da vam ga, da li parlament u ovakvom sastavu ima legitimitet da ovako važne stvari donosi? Kao što je promjena Ustava. Pa to jeste političko pitanje. Mi se baš i ne mešamo mnogo u politiku, ali je činjenica da opozicija skoro da ne postoji u parlamentu. I da bi možda bilo bolje sačekati, ne znam i kako će izgledati naredni parlament, jel ne možemo... Da, pa pitam zato što su stranke opozicije tražile moratorijum na promjene Ustava dok se ne promeni sastav parlamenta. Mi opet sa druge strane tražimo isto to samo iz stručnih razloga. Iz razloga koji su u okviru pravnog, u pravnom okviru i koji su razlozi struke i koji su razlozi demokratičnosti procesa. Eto, to su neki razlozi, ja ne ulazimo sad. Pa pravno kažem, to jeste stvarno političko pitanje. Ali bi ja onda... Ali proizvodi pravne posledice. Ali molim vas, političko pitanje, ali se stavlja u kontekst pitanja legitimiteta, koje je strogo pravno i stručno pitanje. Vi ne možete postaviti pitanje legitimiteta u smislu, jer zaista su sadašnji predstavnici u parlamentu izabrani na izborima. Ko je i šta odlučio da izađe na izbore je zaista nešto što struka ne može da se meša. Znači, tako da, to je suštinsko pitanje. Znači, nemojte da mešate legitimitet, jer neko je izašao na izbore prošle godine i dao mandat poslanicima. Ono što je mnogo više zabrinjavajuće jeste, da kažem, retorika parlamenta, poslanika, čak i kolega, znači, koje su kolege, pravnici struke, koji kažu nama ne pada na pamet i da prihvatimo rešenje koje će da podrazumeva da skupština nema nikakav uticaj na izbor sudija i tužilaca. Znači, ali to je sad nešto što će da bude predmet neke onda dalje javne rasprave. Javne rasprave. Evo danas politika piše o tome da će svaki sudija moći da prijavi pritisak Visokom savjetu sudstva i tu društvo sudija traži da to već sutra malte ne bude zbog silnih pritisaka i onoga što se čuje iz same skupštine. Pa jeste, Visoki savet sudstva je pre 2 dana doneo izmene i dopune poslovnika u radu kojim je malo bolje uredio. Mogli su i do sada da podnesu, ali nije bio dobro uređen postupak. Sada bi trebalo savet da odredi jednog sudiju
koji će da postupa po tim pritužbama i predviđena je tačno procedura i da utvrdi činjenično stanje i da stavi na sednicu saveta i da se donese određena odluka i da se onda ona javnosti predstavi. Ali ima još jedna novina, ne radi se samo, ranije je bilo politički uticaj, sad se govori o neprimerenim uticajima. To mogu biti razni uticaj, bilo da dolaze od drugih državnih organa, advokature, medija, ne znam, pa čak i iz same struke. I predsjednici sudova mogu da vrše pritisak na pojedine sudije. Međutim, taj sudija će biti zadužen i da prati šta se dešava u javnosti. Znači, ne samo na inicijativu određenog sudije, nego uopšte kad je ugrožena nezavisnost sudstva ili nekog drugog sudije, bi trebalo, morat će da reaguje Visoki savet sudstva. Samo da se vratim na onaj rok, a to je poslednji kvartal ove godine. Izvinjam se. Dakle, da li to možda ima veze sa time da ovaj saziv parlamenta je, barem onako kako čujemo, ograničen? Dakle, pa to je sam predsjednik parlamenta juče rekao. Ne može se započeti postupak u jednom sazivu parlamenta, a završiti u drugom. Znači, ovaj saziv, oni su sami sebi oročili do proleća sledeće godine, a znate, ako su izbori u aprilu, onda moraju da se raspišu tamo negde u februaru, a parlament ne zaseda obično od nove godine i nema redovno zasedanje do 1. marta. Dakle, sav posao, ono što sam na početku rekla, sve bi moralo da se završi do nove godine. I akt, i mišljenja struke, i mišljenja Venecijanske komisije i drugih tela Saveta Evrope i parlament da izglasa i da ide na referendum. I da ne zaborimo Ustavni zakon. Jako je bitno, znači, molim vas, Ustavni zakon je prateći deo izmene Ustava. I o tome niko ništa ne priča. U Ustavnom zakonu, znači, koji je sastavni deo Ustava, su inkorporirane, znači, rješenja šta će se dešavati nakon usvajanja Ustava. O tome, o tekstu Ustavnog zakona, još nismo ni počeli da razgovaramo. Zato kažem, zaista prihvatit ću tu neku ocenu premijerke koja je rekla, znači, to je proces koji treba da bude kvalitetan. Ja kažem da bi nešto bilo kvalitetno, što bi rekao stari narod, što je brzo, nemojte da budete i kusu. Tako da u tom delu stvarno, znači, treba dobro razmisliti. Ja imam, ako pravimo već, znači, posle 2006. godine načina koji je usvojen i taj ustav, pa su načinjene određene greške, ajmo da probamo da ih sad ispravimo. Da vam kažem nešto, nema ni potrebe. Mislim, sva dešavanja u pravosuđu vezuju se za promene Ustava. Mi smo prepoznali razne probleme u sudstvu i oni mogu da se poprave zakonima. Uopšte ne moramo ići u izmene Ustava, osim onog dela gde kažemo institucionalna nezavisnost. Ali stvari problem politička volja, politička spremnost. Ako postoji u društvu spremnost da mi ojačamo jednu granu vlasti, postoje i instrumenti. Dakle, to je, a ne promjena Ustava. Da, postoje. Naravno, vi možete da stavite na papir sve. Pa znamo to, da. I što bi rekli, papir trpi sve. Znači, vi morate u realnom životu, u stvarnom životu, zaista da pokažete sve tri grane vlasti. Da pokažu da žele da budu u okviru svojih i da poštuju jednu drugu i da u tom smislu zaista postoji ta neka nezavisnost pravosuđa. Najlepše vam hvala što ste bili gosti ove teme jutra. Nadam se da smo uspeli da objasnimo sve. Vi ostanite uz Novi dan, vraćamo se brzo.